želeo bih da se zahvalim na urađenim radovima do sada koji su se odbili. Evo, kao po planu je bilo da se asfaltira ulica Svetog Save tokom ove godine, to je, evo, kao što vidite, iza i završeno. I ostalo su još par ulice koje bi trebali da se asfaltiraju, nadamo se dalje saradnji. I... Još koliko ulica i šta je problem u ovom naselju konkretno? Pa, konkretno imamo još par ulica da se asfaltiraju, nema ih previše, možda 4 ili 5. Nema nekih većih problema, hajde da kažemo, nekih sitnih problema.